Na konferenciji za novinare održanoj u Policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici novinarima se obratio načelnik Policijske uprave Sremska Mitrovica Đura Mandić, zaključivši da je 2015. godina bila specifična i uspešna za pripadnike policije. U toku 2015. godine u gotovo svim lokalnim samoupravama na inicijativu Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici formirani su saveti za bezbednost. To je jedno telo o kojem smo pričali dosta u toku 2015. godine, a glavni cilj tog tela nam je bio da se kroz predstavnike građana rad policije u lokalnoj zajednici na izvestan način usmerava i građani postanu aktivni činioci u kreiranju stanja bezbednosti u tom regionu. U 2015. godini smanjen je ukupan broj krivičnih dela, povećan je broj hvatanja izvršilaca na delu i smanjen broj teških krađa i teških telesnih povreda. Analizirajući 2015. godinu, došli do zaključka da je ona po mnogo čemu bila specifična u odnosu na neke prethodne godine, specifična u celini od prvog, da ne kažem, do poslednjeg dana, ali onim što je policija ostvarila, što je policija uradila, s druge strane, mi možemo da budemo i zadovoljni. Jedna od naših planskih aktivnosti, svakako, u početku svake godine, jesu godišnje analize po policijskim stanicama, po opštinama. I mi ćemo taj zaključak izvesti za nekoliko dana kada budemo imali godišnju analizu u Staroj Pazovi. Ja pouzdano znam da vi tamo imate dobru saradnju sa policijom u Staroj Pazovi, da ste blagovremeno obavešteni onim interesantnim pojama i događaja koje pre svega interesuju vaše gledaoce i slušaoce. Prema onome što mi sada imamo kao analitičke pokazatelje, mi stanjem bezbednosti smo zadovoljni na teritoriji čitavog Srema. U toku 2015. godine realizovana je 191 zaplena opojnih droga, za 40 više nego 2014. godine. Otkriveno je 36.202 saobraćajna prekršaja i postignuto je bolje stanje bezbednosti saobraćaja. Prošle godine u saobraćajnim nesrećama poginule su 34 osobe, što je za 29% manje od desetogodišnjeg proseka.